Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Milorad Vučelić, predsednik fudbalskog kluba Partizan. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, prvo, čestitke. Nije lako nama zvezdašima da čestitamo, ali uvek čestitamo svaka pobeda Partizana. Hvala, znam. Slavili smo, mi smo očekivali duplu krunu, međutim, ovo ipak raspoređuje. Pa imate duplu krunu, dva prvenstva u jednom prvenstvu, to ipak nikom nije pošlo za rukom do sada. Znači, tako da ima neka vrsta duple krune. Dva prvenstva, jedno iz koje 46. i jedno iz ove godine. Čekaj, odmah su počeli priče, kada to je Zvezda učinila Partizanu da prizna onu 46. godinu. Da bi jedni drugima na pobedu. Znači, Partizan da prišiva, neko ima ideja, kada 41. 42. 43. i 44. godinu. Dobro, Bobek, Čajkovski su igrali za... Oni su igrali za razliku od Rajka Mitića, oni su igrali u Zagrebu. Ova igra za Nedića u Srbiji. Da, ova je Nedića u Srbiji. Tako da ćemo sve da pomirimo to. Sve će biti u redu. Sve, sve da bude... Kad nismo u Jugoslaviji uspeli do kraja se pomirimo, uspećemo načalno. Ali često su utakmice Partizana i Zvezde visokog rizika. To je veća drama nego da igramo s Dinamom i Hajdukom. I svaki put očekujemo da vidimo i sport. Da to negde bude u prvom planu. Nažalost. Kad vidimo da je utakmica dobra, da se igra, da nije glavni događaj na tribinama, mi kažemo odlično. Jeste, jeste. Poslednji taj, ovaj derbi bio toga što se tiče potpuno u redu i bez incidenata. Ona je sa onim pomoći onih kickboksera iz Hrvatske koji su došli da se obračunaju na jugu. Prošao zaista teško. Čekaj, zar u Srbiji nema dovoljno huligana da moramo da ih uvozimo iz Hrvatske? Evo recimo, da je tebe neko to priča ranije. Bruka misli ovo. Čekaj, da nemamo dovoljno srpskih huligana nego uvoznici iz Hrvatske. Ne, jeste, to je bilo dramatično. To jeste, ali to je zanimljivo. Ja sam bio na tim finalima Kupa Evrope, Reala i Atletika. To su poznate rivali. Oni, recimo, se nalazi u Berlinu ili u Milanu da su igrali najnormalnije. Ovi sa svojim znamenjima, oni razdaljeni od 1-2 metra jedu, razgovaraju, pričaju, nose znamenja. Evo i sliku vidimo atmosferu koja je bila potpuno užarena atmosfera i bukvalno. Znači, to je... I ja mislim da treba se približiti u tom idealu, tog takvog rivalstva jednog, u kome zaista postoje. Pa dobro, uvijek mora biti nekih napetosti ili tako nešto, ali ovde je, ovo je proteklo, mislim, dobro, bez sukoba, ni s policijom, ni sa bilo kim drugim. I dobro, i očekivao se i više publike da će doći. Zašto je bilo malo? Pa ja ne znam, malo dezangažovani, verovatno, i Zvezdinim uspesima Zvezde i navijači. Ne, oni su očekivali da je gotovo, da će opet Zvezda. Da je gotovo, da je završeno. Možda i većina naših je, naravno, navijača smatrala da je gotovo, da Partizan nema šanse to da ostvari. Mene su samo uveravali Sava Milošević, igrači pojedini, da će sigurno da pobede, da su šanse na našoj strani, da su... Da je Zvezda u silaznoj putanji, a da Partizan diže. Da je Zvezda bogato potrošila deo te motivacije, mada ja znam da je Zvezda bila mobilisana oko toga svega i ne samo preko izjava, neko ono što čuju igrače, među sobom bila je angažovana, nije znači bilo reči o nekom opuštanju, ali na to nekad dođe, Partizan je pronašao sebe, vratio samopouzdanje ekipi, nije ta ekipa toliko bila loša, ja sam to govorio i kad sam prošli put, da nije uopšte loša, ali je timu, kad timu ne ide, kad se nešto desi, ono se izgubi samopouzdanje, nastane niz drugih razloga, često smenjuje trenera koji odlaze svojom voljom, dakle nije niko smenjivo trenere, niko nije Batu Mirkovića smenio, nego je on sam otišao, dakle Đukića smo, mi smo kao Đukića trenera, ovo to te priče koje govore kako Partizan troši svoje legend. Pa čekaj, Đukića smo mi, vikala je tribina, pola godine je vikala, Đuka odlazi i ovo, mi smo istrajali s tim. Došao je nakon toga Bata Mirković, koga niko nije smenjivao. A drugo, kome Partizan da se obrati nego svojim stručnjacima koji su ponikli, pa od njih neko izdrži takmičenje, neko ne izdrži, kao i u fudbalu, kao u svakom sportu, kao u svakoj drugoj... Ali bila je velika akcija koja je unutar Partizana, koja je vodila se protiv uprave, protiv trenera,
A jeste, to je jedna, nije to samo utrka Partizana, to je jedna medijska, a to je jedna... Ali to je nešto što... I velika je satanizacija bila uprave. Velika, pa to je... I govorilo se da Partizan je loš, da nema šanse, da ne može da pobedi nikoga. Da, ništa, da ne može. Da je propao Partizan. Da, propao. Kaže ovako, ha vlada, haos u omladinskoj školi, propao Partizan. Partizan 7 momaka iz omladinske škole u prvom sastavu Partizana. Sve igrači. I sad će doći još 3 ili 4 igrača iz omladinske škole. Kaže, ne može da pobedi, osvojite klub. Vi kao kaže, to nije važno. Dobro, ti kaže. Ne, šta ćete raditi stadionom, prvi put stadion posle 40. Od kad je izgrađen u našoj svojini, nije važan stadion. Kaže, plate, finansijska kriza, mi kažemo, plate su isplaćene aprilske, u aprilu. Sve, kažu, dobro, to nije ništa. Kad ćete uraditi ovo, kad ćete ono, kaže licenca, ništa od licence, Partizan van Evrope, licenca rešena sa sponzorima. A kao da je prizivano neko zlo neki? Stalno jeste. To je inače jedan širi destruktivan, ja mislim, kod koji je ušao ne samo u futbol. A je to borba za vlast u Partizanu ili je to sa strane? Pa dobro, u Partizanu samom neokupljeno, sa strane. To je ljudi koji bi bili da se vrate ili da dođu ponovo. I oto ta količina tih izmišljotina lažnih vesti, da budemo u trendu, da kažeš kako su neki nekad biznismeni pomogli Partizan. Partizan nikad niko nije pomogao. Partizanu su pozajmljivali pare koje je Partizan sve vraćao. I to vrlo brzo. A većinu tih para koje su pozajmili, vratila je ova uprava. A to su uobičajeni sistem poslovanja, pozajmice, kao što znate, to postoji u privredi, ali niko nije davao. Fabrike. Ti si pomogao u jednom trenutku, ali nisi ostao bez toga. A drugo, da ne govorimo koliko si možda po tom statusu, jer si bio u Partizanu, statusno dobio. Koliko ti je možda pripao neki posao koji inače ne bi radio. Kako se biva, status i postoje zbog toga. Kao što postoje status i kod glumaca, pa kad odigraš dobre uloge, onda dobijaš i nešto drugo i postoješ producent. Tako da je to od jedna do drugih tih izmišljotina koje su i lažnih vesti, kako bi se reklo, e onda se lansira lažna vest, e onda se traži odgovorno lažnu vest, pa kad ti kažeš da ta je vest lažna i dokažeš, onda sledi nova lažna vest. Ništa drugačije nego u ovom javnom i političkom životu, jer taj izum lažna vest je novijeg datuma. Evo, ti si novinar kao i ja decenijama. Nas je nekad bilo sramota da se objavi neka laž, da te ispravi neki penzioner u pismima čitalaca, nisi da idanje sugra. Ovdje više nikog to ne interesuje. I dokažeš laži ništa. Čekaj, to nikog ne interesuje. Kažeš, jeste, ovaj je rekao, dao pare, ti kažeš ovo, on kaže, no ništa, on sljedećeg dana nastavlja na neku drugu temu. Kao ta tema više... Ne, kao da živimo u tom postiti istinitom svetu. To je sad i svjetski trend, to nije ništa... Ne, to je deo, pa tako je... Ali neko ko ne čuje taj dement ili ne pročita, ostaje ta informacija kao istinica... Ma ne, više ne objavljuju demante, više ljudi i ne pišu demante, pa nek pišu šta hoće. Bez pomoći ima ona čuvena rečenica, kad jedan put je perje, vode, više ga ne može skupiti. Ne, mnogi ne demantuju, ranije to bilo. A to je opasno za javno, zato što više u to ne veruju, nije instalo ni oni koji isto tiče, a, boga mi, ne veruje se više oni koji čitaju. Tako da ti često, vjerojatno, sad imaš priliku kad pročitaš o nekom svom poznaniku da ga zovneš, da pitaš kako si, je li to tačno? Znaš, ako si zabrinut, jer ti više ne veruješ tom što se nešto objavi ili čuješ, nego mora da, ako si lično zainteresovan, ako ti je prijatelj, drugar ili tako nešto. Ne, dobro, ali sad mi znamo da je to lažno i saosjećamo s ljudima da je neko naručio neku kampanju protiv nekoga i to tako ide. I to ide kampanja, to gazi. Recimo, mnogi moji prijatelji ili biznismeni, političari se žali na neke novine, pitali da li mogu da isprave nešto. Ovi se zavitlavaju, kaže, konvertirajte vi, kaže, argumente. Kaže, nije, onda stigšu u konverti, kaže, nije dovoljno konvertirano dokumenata. Onda jednom mom prijatelju su rekli da on može da izrazi pozitivno za njega
tek za 15 dana, jer je plaćeno još 15 dana da ga plaća. To je poznato, pošto je on 15 dana, čim ti 15 dana istekne, sve će pozitivno biti. I onda to je zaduženi, on je emituje onda te negativne. I onda emituje se laž i onda te on pita da li je to, šta imaš da kažeš o tome? Imam dovoljno da kažem da je to laž. Ali to njemu nije, onda imi se sledeću laž. Da, evo, juče sam. Drugi da zove se lažu, pa on kaže drugu laž. Evo, ja sam juče gledao jednu sličnu emisiju na jednoj drugoj televiziji i bili su gosti mladi ljudi koji se predstavljaju kao najveći srpski intelektualci. I oni su rekli da je ova vlast izmislila Kosovo. Da Kosovo uopšte nije tema u Srbiji, da to nikog živog ne interesuje. Ima važnija tema kao što je uređivanje televizijskog programa, kao što su neke mafije, ovi škaljarski, kavački klan, kaže, koga interesuje Kosovo? Da, to je već padao u domen. Evo, to je juče bilo na jednoj televiziji, kao to su mladi intelektualci koji znaju kao o čemu se radi. Da, to je izvedena tema, jer naime, kad rešimo problem televizijskog programa i toga, onda će svi, a to je... I srpski narod inače ima generalno, ovo je samo čudo, ima uvek te tako spasonosne formule. Jedno od koje smo robovali i ti i ja, rekao bi, to je da je srpsko pitanje demokratsko pitanje. I to je bilo dominantno. Samo kad padne Milošević, sad će Albanci da idu u zagrljaj. Kad padne i komunizam i Milošević, svi u zagrljaj, svi ćemo trčati cvetnim poljima u šorcevima i plisiranim suknjicama i radovati se život. To su sve tako zablude neki koji bi, to nije problem. Onda neko pomirenje, mislim... Istorijsko pomirenje Albanaca i Srba. Pomirenje, mislim, nijotkud, ajde da budemo dobri. Ne možeš decu da ubediš, možeš decom da se dogovoriš, da kažeš s unucima, da kažeš ajde sad da budemo dobri. 10 minuta, oni kažu. Evo, probali smo da se izvinjavamo. Evo, izvinjavali smo se i muslimanima, i Hrvatima, i Albancima, pa nam nešto to nije prošlo. Nama se niko nije izvinio. Niko, ne nego da se nije izvinio, nego svake godine mi imamo obnovljene deklaracije, rezolucije o genocidnosti, o genocidu na Kosovu, o genocidu u Bosni, o Srbiji, rezolucije o Hrvatskoj, Britanskoj. Za ratnu štetu. Ratnu štetu. Da organizuju tribunale nove. Evo, recimo, tamo smo se ponadali da posle 1200 godina robije koje su srpski generali, predsjednici, ministri dobili u Hagu, da će neka pravda biti zadovoljna sa tim specijalnim sudom za ratne zločine OVK. Međutim, od tog suda nema ništa, a oni najavljaju novi sud za Srbe, gde će sve srpske generale ponovo nekima da sude. Evo, Pakuću, iako je on u zatvoru, ponovo spremaju tužbu. I Deliću, i Momi Stojanoviću, i Digranu Dikoviću. Tu čak nema više ni prava presuđene stvari, znači nema... Ali mu dva puta za istupu, ne, on će ponovo Pakuću. Će novo nešto, dobro, to je... Uostalom, ta međunarodna pravda koja je, evo, u Haški tribunal je stvoren, to može je zbog pomirenja, tako? Jes. Ali ovdje u Srbiji, zanimljivo, ovdje ti neki krugovi koji bi, oni ne govore, oni govore o zaboravu, oni ne govore o kulturi sećanja. Govori se valjda o kulturi sećanja, govori se o zaboravu. Što bi čovjek je zaboravan ako je dementan, čovjek je zaboravan ako je sklerotičan, ako je bolestan. A inače, ako je jedno normalno društvo, on normalno gaji neko svoje sećanje. Gaji neko ime na kulturu svog sećanja, da izvadi vertikale iz toga, a ne zaborav. Oni bi stalno, ajde zaboravimo, pa ćemo se pomiriti na zaboravu. A zaborav je po pravilu da Srbi zaborave sve svoje i svoje interese i šta im se dešavalo. I to je već mehanizam koji lepo i nespretano funkcioniše. Zbog toga oni uvode te sudove. Ili imaju iskustva sa suđenjem Srbima. I on se zove mehanizam, sam po sebi. Evo, dakle, čestitke smo uručili, da se vratimo na sam početak, a za kraj, kaže Partizanov trener za Informer, kaže prvo Liga Evrope, dupla kruna, želi da prvo napravi dobar tim, uđe u grupu Lige Evrope, da prođe grupu. Znači, porasle su ambicije. Boga mi, Savo Milošević kaže da ih diže iz kome, da... Savo je napravio, njemu je to prvi trenerski poziv. Evo, njega su ubeđivali da ne ide
kaže, Partizan nema tim, oni će tebe žrtvovati, nećeš biti mjesec dana, oni će te najuriti. I na prvoj utakmici nije imao sreće, svi su protiv njega. Ali Marko Nikolić za prvoj koji je došao, nije imao sreće, izgubio pa igra drugu, nerešeno, pozdu do kruga. Ali tad nije bilo ni očekivati da je mogao on nešto da utiče i da uradi, to je već zateknuto stvar. Sava sada, da. Tako je, da. Ne, Sava je došao i on kaže, ispravno kaže, nisam došao, mene niko žrtvo, ja sam to hteo, ja sam došao, želeo da budem trener i ovo, i to se pokazalo kao krajnje uspešno. Nema tog, to je najgore kad neko jadi koji ja sam došao. Ali vidi se fantastičan entuzijazam u ovom trenutku. Naravno. Entuzijazam i sposobnost i znanje i ekipu koju je doveo stručnjaka. I Velikamici, što je super. Stručni štab, tako je. Bravo. I on je uradio i tu nema, kad nema tog kukumačenja, ja sam morao da dođem. Nema kukanja, nego idemo, borimo se. Moguće, znači, nije istorijsko pomirenje Srba i Albanaca, ali Crvene zvezde i Partizana. Fudbaler Crvene zvezde, stao na ludi kamen, oženio se, a Mita Partizanovac kumovao. Jesi ti bio na ovoj svadbi? Nisam, nisam, a to je nisam bio. Na nekoj drugoj si ostao bez glasa. Ne, ne, nisam na svadbi, ostao bez glasa. Sam bio mnogo više nego mi je neki virus ili ne znam šta je, neka alergija. Iznenada. Dobro, ali kad treba da govoriš o Partizanu, tebi se vrati. Glas se vrati. Vrati mi se glas. Hvala vam puno. Hvala vam puno i još jedan put čestitam. Evo, čestitam Partizanu. Želim vam dobru sezonu. Očigledno da možda i dupla kruna. Nikad se ne zna, bit će uzbudljivije. Dovoljno nam je jedna titula dovoljna. Da bratski podelimo. Bratski da podelimo to. Da, odmah da se dogodimo pre prvenstva. E, neka se, sad sam mirni. Da ne bude incidenta. Da ne bude, nego da se malo užijem u sportu. Čekaj, ja te zvao nekad neko, kaže, daj učini nama. Čekaj, evo kao predsjednika Partizana. Lije, evo ti ćeš biti prvi. Evo, i to javno. Hvala puno. Hvala najlepše.